Pevačica Anđela Ignjatović-Breskica ne prestaje da iznenađuje javnost snimcima i objavama na Instagramu, a naročito su intrigantni oni sadržaji na kojima se snima i fotografiše sa svojim dečkom, javnosti poznatijim kao Nikola Stanisavljević. Breskica sa novim dečkom živi više od godinu dana, a sada ga je unapredila titulom muža. Najnovija objava mlade pevačice na kojoj se pohvalila besnom limuzinom koju je, kako kaže, iznenadio muž. Od danas zvanično počinjem da radim na novom autu. Ovo je auto koje sam od uvek želela da imam i muž je odlučio da me iznenadi, napisala je Breskica i dodala: S obzirom na to da ja sve ovo mnogo volim, odlučila sam na neki način da sa vama podelim šta ja to sve radim kada su kola u pitanju. Breskica je pitala svoje fanove da li bi pratili kako je spretna u preuređivanju kola, a na posledku je objavila fotografiju šta želi od ove limuzine da napravi.